Kao što je u mesari posao da se proda meso, tako je moj posao da ode na nastup, uzmem pare i odem kući. Reper Vuk Mob svoje vremeno je učestvovao u reality u Parovi, nakon čega je rekao da se neće ponovo probati u takvom formatu i da bi to značilo da mu je karijera propala. Međutim, u septembru prošle godine ušao u Zadrugu 4, gde je proveo 4 meseca, te su mnogi komentarisali ovu njegovu izjavu. Vuk je sad objasnio zbog čega je odlučio da ponovo uđe u reality program. Kako istako u Zadrugu 4 odlučio da se useli zbog nedostatka posla, budući da su zbog pandemije virusa obustavljeni nastupi muzičari i da oni već mesecima nigde ne pevaju. Doživeo sam svoj poraz, ali ne u tom smislu, već u smislu da je cela muzička scena doživela svoj poraz, jer mi skoro godinu dana ne radimo. Ja ne znam šta je to ako nije poraz. Televizije rade, pekare rade, restorani rade, pevači ne rade. Ja vrlo dobro znam šta radim i znam da su tu odmah dušebrižnici izokrenuli. Odmah prave klipove, ako krenem u reality, to znači da mi je pukla karijera, rekao je Vukadin i dodao. Moja karijera jeste pukla ali zato što ja ne nastupam. Moj prihod novca su nastupi. Ja imam prihode od digitalne prodaje, ali sa druge strane, kada ti na nedeljnom nivou donosiš određenu sumu novca kući, svake nedelje to odjednom stane da više nema nikakvog prihoda, ja smatram da je to poraz za svakog pevača. Ako nije, neka me isprave. To je naš posao, kao što je u mesari posao da se proda meso, tako i moj posao da odem na nastup, uzmem pare i odem kući, izjavio Vuk za iDJ TV.